Veliki broj akcija, iznenađenja i pokloni obeležili su prvi rođendan Vivo Shopping Parka u Jagodini. Svi brendovi pripremili su posebne pogodnosti za posetioce. Evo, tačno na današnji dan pre godinu dana otvoren je jedan velelepni kompleks, prvi u Pomoravlju i jedini trenutno do sada. Tačno je danas godinu dana i slavimo i kao svaki slavljenici danas smo obezbedili na nivou Vivo parka i na nivou kafe restorana obezbedili smo, svi zakupci lokala su obezbedili određene popuste. Mi smo zadovoljni, nama svakog dana raste posjećenost iz dana u dana, tako da svi su zadovoljni, posebno zakupci što je nama veoma drago jer ovo postoji zbog njih i kupci naši koji na preko Facebooka, raznim anketama koje mi radimo, su prezadovoljni kvalitetom usluge u parku, čistoćom parka i izgledom parka. Na platovu ispred Vivo kafe restorana organizovan je i zabavni program za sve generacije, ali posebna pažnja bila je usmerena na najmlađe. Mnogobrojni animatori zabavljali su ih u dečijem zabavnom kutku. Vučemo se sa konopcom, pa stavljamo lapticu u čašicu, pa smo stavili hemijske u flašu, pa smo obajali čunjeve, pa smo sve i svašta radili. Tu ima lisice, kokoške, kupujem i igram se. Pa skačemo u džakove i bacamo čunjeve da obaramo. Posećenost Vivo Shopping Parka svakodnevno je sve veća. Posetioce smo pitali šta im je u Vivo Shopping Parku najzanimljivije. Ovde zbog deteta, ima malo dete, ima ono uvek neke animacije, nešto ko ne tobogane i ljuljaške i tako, uvek je za dete dobro ovde. Kad god smo u Jagodini svratimo, interesantno uvek, ima nekih akcija, sniženja i tako. Ovde sam uobičajno stalno dolazimo u Viva centar, mnogo je lepo, šta bi drugo mogla da kažem. Ovo se osjećam kao da sam u inostranstvu, prelepo je. I u narednom periodu posetioce očekuje veliki broj novih akcija i iznenađenja. Radno vreme Vivo Shopping Parka u Jagodini je svakog dana od 10 do 22 časa.